Javno preduzeće Komunalac čine velike napore da posle pauze zbog epidemije koronavirusa tradicionalnom pirotskom vašaru vrate stari sjaj. Interesovanje ovoga puta nešto veće u odnosu na prošlu godinu, što je pokazala i licitacija za parcele koja je održana danas na vašarištu u Prisijanskom naselju. Svoj deo posla radnici Komunalca su već završili. Sve je spremno za vašar. Vašarište obeleženo, povučene trake, napravljene ulice, struja može da se pusti odmah. Što se nas tiče, vašar može da krene već sutradan. Tako da lično jesam zadovoljan pripremom i organizacijom tradicionalnog vašara. Izvršeno je i prvo uzorkovanje vode. Rezultati vode su odlični. Pričamo o pijaćoj vodi koja će da se koristi naravno i kao tehnička za postavljene kafane. Izvršen je DDD tretman, mislim na dezinfekciju, dezinsekciju i deratizaciju. Rezultati takođe dobri, potrebno je izvestiti nadležne inspekcije i to su otprilike poslovi koji su usmereni na preventivnu organizaciju. Kasnije sve to kreće svojim tokom. I cene zakupa parcela su minimalno podignute kako bi privukli učesnike. Ove godine u odnosu na prošle uvećane za 4-5%. U odnosu na prošlu smatramo da su to regularne cene, bez obzira što je inflacija ili rast cena na malo daleko veći od uvećanja naših cena, ali eto, tako smo odlučili ove godine. Cilj nam je da privučemo što više naših korisnika i upravo smo zbog toga tako i formirali. Novica Stojković iz Vlasotinca već 5 godina dolazi na pirotski vašar. Ovde je stalno dolazim, uglavnom je sve dobro, poslujemo, trošarina je pristupačna, tako da nije loše sve. Što bi rekli, ipak se okreće. Kažete, cene pristupačne. Da, cene su pristupačne, prema sve ovo drugo moramo da imamo razumevanja i mi i što se tiče pijačne uprave, tako da budemo svi zadovoljni, da dođemo do efekta. Da vas izreklamiramo, šta prodajete? Prodajem drvenariju, tu je na malo neki širi spektar, malo metle, daske, ohlage i tako držaljice i tako to, još mnoge stvari usput. Kako Kostić očekuje, prve učesnike vašara treba očekivati u petak i subotu. Udarni dani vašara svakako će biti nedelja i ponedeljak 28. avgust.